malena i klepeta. Vinula se nebu jedna roda mlada, napustila gnezdo da s drugama leti. Ni slutila nije da zlo zemljom vlada. Zacrni se nebo od strašne aveti. Poletno leprša suncu se veseli. Radosna joj duša, u srcu joj milo. Samo jedan tren tugu od sreće deli. Ranilo je nebo, mlađeno je krilo. Za oblakom sunce nenadano zađe. Od teške rane u travi se previja. U cvetu mladosti metak je pronađe. Nesrećna je sudba u crno zavi. Gospod pomogao da ranu zacijeli, ali da poleti više neće moći. Sad se više jadna, suncu ne veseli. Tužna čeka jutra i ispraća noći. Nesrećno i samu dragi je video. Pogled njen je imao čarobne moći. Na večitu ljubav odmah se zakleo. Obećao s novim prolećem je doći. Prohujala mnoga proleća od tada. I svog gnezda čeka kad će da je sleti. Iza njih ostaše pokoljenja mlada. Zar i ptice znaju tako se voleti? Svakog joj proleća novo gnezdo pravi. Njegova malena od milošte posta. Među njima bilo sve više ljubavi. Na ljudima nauk ova priča osta. Jednoga proleća njega nije bilo. U suzama čekala svoga klepetana. Više tu bolelo negranjeno krilo, ne doleće već mesec i više dana. Kopnila je svakoga dana sve više. Ovu ranu ona neće da preboli. Ko da joj sada reku suza obriše? Prepući će srce, jer ga još te voli. U srušenom gnezdu skupila se samo. Molila se Bogu da ga sreća prati. Pojavi se sunce i nestani tamo. Osvetli mu pute da se meni vrati. Umoran, al srećan, klepetan sleteo. Zbog starosti svoje nije mogo stići. Da samo vidi, tako je želeo. Da doleti do nje, pomogli mu ptići. U srušeno gnezdo sada tužan gleda, gde njegova draga večne snove sniva. Al gorka sudbina nikako mu ne da, da je bar zagrli dok je bilo živo. Spustio se krajnje da je telom greje. Na put bez povratka isprati je tako. Činilo se da se od nekuda smeje. Nesrećan i tužan. Bezglasno je, plako.